Recimo, mi nećemo sitne pare da primimo uopšte, jer je to toliko krupnih para više u novčanicama i sad već počinje jedna druga priča. I onda recimo sutra pre podne se kupuje karamela, ja nosim recimo jedan džak karamela koji bacam kroz koprije, ovako, nonšalantno. I šta se dešava? Dešava se da recimo posle Skoplje idemo za Leskovac. Leskovcu nestane struje. Opet isto lom, mislim, totalno lom, ja dođe milicija, kombi, svi u kombi, ostavili instrumente, sve, došlo u miliciju, ljudi donose sve kablove, doneli, ne fali ni jedan kabel, ne fali ni jedan džek, ne fali ništa. Ono, kamenice lete, kad nestane struja, jedno 2000 ljudi se skupi na jedno mesto, to je opšti haos, mislim, totalno. Nije to nekakav, onda su počeli da mi napišu šta je jedan skandal u Leskovcu. Međutim, mi smo nastavili dalje da radimo. Bez obzira na sve, mislim, počinjemo da organizujemo, recimo, Niš, kreće, recimo, Kruševac, Kraljevo. Kreće ta jedna turneja da nastavi uopšte histeriju. I onda kreće hajka, vi napuštate zemlje, odlazite u Nemačku. A nije to, nije to mesna zajednica, nego ovaj, problem je bio između, da li je to problem između kuća ili program između, mi smo napravili snimak gde se videlo u pozadini engleska zastava. Recimo, tu su oni bili u fazonu Lale, Mile, Lale i ono i to im je promaklo. Mi smo to snimali za PGP. I šta se desi? Desi se kad su videli, nekome pukne film ovako i kažu, pa šta je ovo, šta će ova engleska zastava? U stvari, nama je trebala engleska zastava. Bez obzira na sve, hteli da idemo malo dalje, smo stvarno mi svirili smo u Rovinju, nažbani, uigravni i bili smo sigurni da sad možemo, vidimo, odlazimo u te američke klubove gde nas recimo ljudi začekuju, pasoše, izvolite potvrde, pasoši idu na provere. Jeste videli ovu grupu koja je bila pre nas? Mi pre nas vidimo tri kombija puna instrumenta. Tri kombija puna instrumenta nitrore. I jedna pevačica koja onako ide bosa po snegu. Kosa dugačka. Nitrore puni, kaže, znate šta su oni doneli? Oni su doneli tada bili ozvučenje, ne znam koliko hiljada vati i sve to, kaže, samo kaže kad se donelo ovo malo ozvučenje. Mi smo imali Binson ozvučenje tada i recimo tad krećemo da sviramo po američnim klubovima i čim smo videli da mi smo, kad smo navežbali program, dolazimo recimo, tada je Special Service organizovao audicije, recimo, svaki 6 meseci je audicija, ako hoćeš više para. Dva čoveka iz prve postave više nisu živa. Dva čoveka nisu živa. Nažalost, Velja, to su stvari koje za ovog jednog mogu da ti kažem, jer je zadnjeg dana Maltene bio sa mnom, a za Mijomira Petrovića, Sašu, kada sam čuo, jer on je prešao da svira narodnu muziku, tamo se više našao se tu u nekim svojim komercijalnim poslovima. Tako da toliko je to mene pogodilo. Mi smo u stvari, Mijan Petrović, Dejan i ja smo u stvari bili, jer mi smo i napustili škole, napustili smo sve. Odlučili smo da se bavimo rock'n'rollom, mislim, do kraja. Da, tu nema uopšte nikakve prevažnje.
Tako da smo nas trojica u stvari krenuli dok su svi ovi u normalnom životu živeli. Sad znaš kako je, svi smo mi ušli u neki taj fazon. Rock'n'roll nosi mnogo poruka. Sad Rolling Stonesi menjaju krv svakih 10 godina, da. Tako, po potrebi. Nemoj pogrešno da me shvatiš, ja još nisam završio sa rock'n'rollom, mislim, definitivno. Trenutno sam napravio sam jednu pauzu.